говорю, как будет. Давайте. Prvo, tamo je pipne i trk odmah. Nemaj padati! Alo! Traži da izađeš, molim te. E. Ovo
Vule, bravo. Dobar, Vule. Daleko je to od dobrog. Daleko. Koji je on? 2, 1 ili 3? 3. Idi čoveče, nisi štoper. Vršite pritisak malo, povukli ste se. Igraju oni, vi ne igrate. Otvori levu stranu. Priđi! Otvori levo! Ajde, ajde! Boga mi, Bosanci bi zgazili i nas i njih. Izvini se, drugaru. Pa šutiraj bre, ne možeš da ga zavrneš na pola metra, pa nisi ti taj igrač. Tako ti pričam da igraš, idi u napad malo.
Šta ste se povukli, bre? Šut! Daj ga! A, dobro je. Izbije, izbije! Bravo, Sire, bravo! Bravo, Marko! Bravo, Marek! Tako je, bre! To, tako! Bravo, Gošo! Vuci Aljoša, vuci Aljoša, vuci Aljoša! Ne, ne. Ide Aljoša! Tako. Igraj, igraj! Thank you.
Pusti napolje, pusti napolje, pusti napolje. Ideš brzo, Peri, brzo, Peri, brzo, Peri. Peri, Peri, Peri. Alo! Bravo, ti meni! Bravo! Pas, pas! Brzo je, brzo. Tako, Mihajlo, bravo, ide lopta, ajmo, Marko! Tako je, tako je! Tako je, idi! Nemoj ti se da ga zapričavaš, ne možemo da radi, brate, i da priča. Sam, sam! Ne može on da priča i da radi, mora da sam. Ej, bre. Stigi ga, Mare. Čista, čista. Go! Bravo, dečaci! Igraj, igraj! Dagi, dagi! Ajde, stisni! Ne tu, ne tu, pas, pas! Beži od njega, Đole, beži od njega! Širi, širi, širi! Tako je! Bravo, Peco! Traži igrača, Aljoša, traži igrača, traži igrača! Bravo! Finta! Dobar, Andreja, dobar, dobar! Bravo! Ubaci je! Nije, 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 nije. Ajde da pobedimo! Ajde da pobedimo! Ajde! Voj Marko! Bravo, Đole, bravo, Đole! Ne, ne. Tisni ga, Đole, tisni ga! Dobar, Đole, dobar! Bravo, Mare! Gol.
4-4. Offsajd! Offsajd! Igraj! Nije offsajd! Ne, penal! Indirektni udarac. Indirekt, sudija, mora držiš ruku gore. Šta je sad? Ma offsajd. Tomo, otvori, Tomo! Da ponovi gol out, eto šta je. Jesam na tici. Jo, šteta. Ostaje 4-3. Zbog autovar? Radnički. Ovo je radnički igrač. Tako je. Snimali vi protiv Brdanca unutra? Jesam. Bravo. Gde sam ja? Sa grafičarom. Da. Aha, ja. Da. Letos bilo plus 60 na. Da. Kako ste vi igrali, ja ne znam. Nama je bilo teško na tribinama. Šta? Kad je Brodarac i mi kad smo igrali. A, ono, 1-1. Da, da. Otvori, otvori! Dobar, dobar, dobar! Prebac! Gde on izlazi posto? Treneri ovi, gde izlazi posto? Kako nisi dizao? A gde izlazi posto? Tamo, ovaj. Tamo su mi slačionice. U balonu onda. Balon i slačionice dole. Povuci je napred, Marko! Na peterac, na peterac! Na peterac! Tako je, dobra, dobra, dobra. Evo ga, evo ga! Pa tako je, bre, 4-4, tako je. Četiri, četiri, da. Ono vidjet ćemo na snimku, ne znam šta je bilo, ne mogu sad da se setim, ali... Evo ga, Mare! Jače, Đole, jače u duel! Priđi mu, Đole, bre! Menjaj stranu, menjaj stranu tamo. Daj mu, daj mu! Stisni Đole, stisni ga Đole. Bravo, Pero. Bravo, Pero. Ide Aljoša, ide Aljoša, ide Aljoša! Ide Aljoša, ide Aljoša! Idi, idi, daj mu dugu! Nije on shvatio, ti jesi, ali... Sad će i kraj, a? Stisni, stisni, stisni ga, Andrije. Tako, tako, tako je naša. Ne, dobro je. Bravo za udel, za duel u Uroševiću. Pazi, Marko! Tako je, tako je, tako je! Odbi se, stvarno, dripački. Smireno, Savo, smireno! Skupi, skupi na sredinu neko, ej, sredina neko!
Mora pas, Đole, Đole, pas, siguran. Još. Faul. Vuci, vuci, Aljoša. To nije tvoj posao. Piči napred. Ide Andreja. Izađi. Andreja, piči Andreja. Izađi. Izađi. Piči Andreja. Izađi. Bravo. Stisni. Stigni ga. Jeste, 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 jeste. Nije bilo rame, bilo je ruka. Guranje, guranje. Slavko, ne znaš kad su počeli. Marko, leđa! Ne smije da diše! E, tako je bilo bolje. Polako! To je to, mislim da je kraj. A po 35 igraju sad. A, ne znam, nisam gledao. Ništa, ništa. Ništa, bre. Slabi si fizički, vozi dalje. Pun gas, Marko. Pun. Bravo, Mare. Kreni! Ajde, Marko! Ajde, Mare! Bravo, Vule! Tako je, bre! Bravo, dečaci! Bravo, momci! 4-4!